Zapad ne može da udari Rusiju ludim ekonomskim sankcijama i istovremeno da očekuje da će ta zemlja garantovati snabdevanje hranom, ocenio je danas drugi čovjek Saveta bezbednosti Rusije Dmitrij Medvedev. Državni sekretar SAD-a Antony Blinken je osudio Moskvu tokom sastanka Saveta bezbednosti da drži kao taoca snabdevanje hranom i milione Ukrajinaca i još milione drugih ljudi na svetu. Naša zemlja spremna je da preuzme sve svoje obaveze, ali također očekuje pomoć od svojih trgovinskih partnera, dodao je Medvedev, prenose RIA Novosti. U suprotnom to nema smisla. Sa jedne strane nam se nameću lude sankcije, a sa druge se traži da osiguramo snabdevanje u hrani. To ne ide tako, nismo mi idioti, rekao je Medvedev. Prema oceni Medvedeva još jednom se potvrdilo da su sve sankcije bezvredne kada je reč o vitalnim stvarima, snabdevanju energentima i hrani, prenosi Espresso.